Čuo, ja sam Stefan, danas ću snimati The Long Drive igraću ko što možete da vidite. Uglavnom, ovo je jedna dosta zanimljiva igrica koju do sada nismo snimali ljudi. Igrica mislim da je bila izašla 2019. godine ili tako nešto, ali ko što možete da vidite igramo novu verziju ovde. E sad nisam siguran da li je ovo najnovija verzija, ali trebalo bi da jeste. I uglavnom ljudi, ja sam bio tu nešto igrao, bio sam isprobavao igricu, ali nisam ništa puno igrao. Uglavnom startovat ćemo iz početka igricu, imamo tu da biramo da li možemo biti gladni i žedni, kao da moramo na to da pazimo. Imamo da biramo peaceful ako želimo da ne bude neprijatelja i to. I možemo da biramo tu još nešto koje što vidite, a uglavnom mi ćemo sada od početka start. Uglavnom ljudi, evo nas ovde koje što možete da vidite. Šta je ovo, imamo neki sunđer tu. Šta možemo s time da radimo ljudi? Okej, to je izgleda potpuno nebitno. Čekaj, imamo vodu ovde. Okej, čekaj, ja mogu ja piti tu vodu nekako? Okej, izgleda da ne mogu. Inače kontrole u ovoj igri su nešto jako čudno ljudi. I sorry ako mi bude malo seckalo, a ono, ovo je novija igrica, imam dosta star kompjuter i to. Okej, čekaj, upalili smo svetlo ljudi. Okej, to nam je potpuno nebitno sad. Inače, tamo u daljini vidimo nešto, ne znam da li vidite ljudi. Pošto, okej, to je onaj kao što vidite, ono što se pomera, nije to bitno ljudi. Uglavnom, šta imamo ovde? Imamo hranu i možemo pojesti to. Čekaj, na koju stranu sjede hrana, to jest na koje dugme. Okej, pojeli smo malo hrane, nismo više uopšte gladni. I jel možemo mi da spakujemo tu hranu? Čekaj, možemo izgleda. Čekaj, kontrole, ali kontrola u ovoj igri, to je nešto najjače ljudi. Znači ono, nema šanse ikad da skontam kontrolu u ovoj igri. Čekaj, možemo sesti ovde, možemo spavati. Zašto bih spavao sad? Mora da ima neka fora da ovo uzmem. I da, kako se zove, mora da ima fora da to uzmem nekako. I da ovaj, znate ljudi, da mogu to da sačuvam. Ali ne znam kako ljudi. Čekaj, bukvalno mogu da zoomiram, mogu sve da radim, ali kako ja to da uzmem da mi ostane u inventori ako mi bude trebalo. Čekaj, otvori ova vrata, to je to. I šta imamo ovdje ljudi? Ovo puška, to bi mi bilo korisno. Pickup, čekaj. Čekaj, sad bi trebalo da to ostane kod mene. Jel bi trebalo da je tako? Da, ostalo je to kod mene. Čekaj, je ovo municija ili šta? Čekaj, ovo mislim da bi mi trebalo ljudi. Al kako ovo da uzmem? Čekaj, jesam li uzeo to? Da, mislim da jesam. Šta je ovo? Šta se ovo desilo ljudi? Šta se desilo sa kontrolama? Šta je ovo ljudi? Šta je ovo? Vidim svoje noge i ne mogu. Čekaj. Okej, kontrole u ovoj igri ljudi su jako čudne, ko što možete da vidite. Okej, saveat ćemo igru ovde. Čekaj, uradit ću save. I loadat ću sad taj save i možda se tako fiksa. Okej, čekaj, evo ga. Ne znam šta se bilo malo pre desilo, ali uglavnom to je to. Čekaj, dvogled, da li će nam on trebati? Šta je ovo? Ovo je za... Čekaj, ovo je neki. Da. Čekaj, da li je naš auto pun? Čekaj da to vidimo. Je mogu da sprintam ovde, dobro je mogu. I zatvori ova vrata. Okej. Čekaj, šta je ovo ovde? Ovo neko svetlo. Da. Šta će nam to? I čekaj, šta mi možemo pronaći ovde ljudi? Okej, imam ovde neku četku ljudi. Čekaj, šta možemo s time da radimo? Na koje dugme se to koristi ljudi? Čekaj, okej. Čekaj, mogu da otvorim haubu, okej.
Ok, ljudi, pravimo malo muzike sa haubom, stani, šta ja mogu ovdje da uradim, ljudi, čekaj da vidimo, jel, imamo ovo gojeva u našem autu, čekaj samo, gdje se nalazi ovo, ljudi, ok, evo ga ovdje, čekaj, tu imamo gas, imamo pola litre gasa, a može nam stati 39 litara. Al čekaj, mi ovdje nemamo da sipamo gas. Okej, šta je ovo? Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo, ljudi? Šta je ovo? Ne kontam, šta je ovo, ljudi? Čekaj, čekaj, mora ovo nečemu da služi, ljudi. Samo ne znam čemu. Jer možemo s ovim nešto... Okej, šta sam sad uradio, ljudi? Okej, jeste li čuli ovo, ljudi, čuo se neki vrisak tu. Okej, valjda neće da dođe neki zombi da nas ubije ili tako nešto, stani. Moramo da ostavimo ovo ovdje. To je to, kako sam to bacio samo. I čekaj, mogli bismo... Šta je ovo? Ovo za... Ono sa čime bijete komarce, ljudi. To nam definitivno treba, ljudi. I čekaj, šta još možemo poneti? Šta je ovo? Stani, stani. Ne mogu da pročitam šta je ovo, šta mogu ovo da popijem. Ne, ovo ne treba da se pije, ljudi, smanjio mi se health. Čekaj, ovo onaj oil koji sam bio našao ili šta je ovo. Ne mogu da pročitam, da, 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 to je oil onaj. Šta sam ja to pio, ljudi, ladno možete da pijete oil. I šta je ovo, ljudi? E, ovo je kao ona jelkica koja može da se zakači na auto. Nego čujem ja ovdje nešto da vrište, valjda neće nešto da dođe da me ubije. Stani, moramo da prođemo nekako, pa tek onda da otvorimo vrata. I trebalo bi da ovo možemo da zakačimo, da, da, da. Eto je to, zakačili smo tu i... Ne! Što se to čuje, ljudi? Ne! Pazite ovo! Šta je ovo, ljudi? Okej. Možda ja bolje da ostanem ovdje kod kuće, da ne odlazim odavde, čekaj. Šta je ovo? Ne možemo ovo da čitamo ili šta? Čekaj, čekaj. Da ostavim ja to u gepek. Ajde sve da ostavimo u gepek, ljudi. Možda nam sve od ovoga bude trebalo. Ajde, stavit ćemo i to ovdje. E, čekaj, da vidimo da li ja mogu da sipam. Zanima me da li ja mogu da sipam... oil, ljudi, pošto... Čekaj da vidimo, jel mogu? Čekaj, mogu! E, to je dobro, ljudi! Dakle, ne znam koliko ćemo da sipamo... ne znam koliko bi bilo dovoljno, ljudi. Da li sve da sipamo ili... Okej, opet čujem nešto da vrišti, ljudi, nemam pojma šta se to dešava. Uglavnom, koliko nam je ostalo ovog... Ajde, ajde, ostavit ćemo to ovdje, pa kad nam bude trebalo ćemo da sipamo. I šta je ovo, ljudi? Nemam pojma, bukvalno, šta je ovo? Ajde, ostavit ćemo to ovdje. I... Uzet ćemo, sve ćemo ovo da uzmemo, ljudi. I to je to. I šta još sve tu imamo? Sve ćemo ovo da pokupimo. Sve ćemo to pokupiti i ostavit ćemo u gepek od našeg auta. Možda nam sve to bude trebalo, ljudi. Šta je ovo, ljudi? Ovo je isto slično nešto kao ona jelka, ljudi. Ovo isto može da se zakači, valjda. Stani da vidimo. Da, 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 to je to. I dosta toga sam natrpao ovdje u ovaj gepek. Ne! Šta sam uradio ja? Skinuo sam vrata s auta, ljudi. Okej, dobro, mogu da ih vratim. Čekaj, šta imamo ovdje još? Gas. E, ovo nam treba, ljudi, stani. Uzimaj ovo. Ja nisam ni skonto da ovo tu imamo. I sad, gdje ovdje beše ono za... Da napunimo ovo. Čekaj, mogu ja da preskočim ovo? Ne, ne, moram okolo da idem, ljudi. Okej, sad ćemo sipati ovo ovdje. Do kraja ćemo da sipamo, ok, sad imamo 2 litre, ok, to će nam valjda biti dosta. I šta imamo ovdje? Čekaj.
Ovdje imamo vodu. Čekaj, mogu ja da pijem tu vodu nekako? Ili za šta će nam ta voda? Čekaj. Da, ja mogu da pijem tu vodu. Kao što možete da vidite. Ali nećemo sve da popijemo, ljudi. Okej. Dobro je, ostalo je malo. Uglavnom, to će nam sigurno trebati kasnije, ljudi, da moramo da pijemo tu vodu. Čekaj, ostavi to tu. I šta još sve tu imamo, ljudi? Ajde, ne moramo baš sve da uzmemo. Mislim, neće nam verovatno sve baš trebati, ali dobro. A i napunit ćemo ceo gepek, ljudi. Nećemo moći ništa kasnije tu da ostavimo. Čekaj, mogu da pijem? Okej, čekaj. Kada pijete pivo, to vam smanji ovo kao za piće, nemam pojma što, ali dobro. Zatvorit ćemo gepek. Jo, možemo mi da upalimo naš auto i krenemo. Stani, šta imamo ovdje? Ovo su vrata koje vode ka napolje. Okej. Čekaj. Kako se otvaraju ova vrata ovdje? Okej, samo ovako. I ući ćemo u naš auto. Zatvorit ćemo vrata. I krenut ćemo, ljudi. Čekaj. To je to, moramo da spustimo ručnu. Čekaj, što ne krećemo? Šta se dešava, ljudi? A, okej, krećemo, ljudi. Okej, kako ćemo da izađemo odavde? Nismo otvorili skroz vrata, koliko sam ja pametan, ljudi. Bukvalno nisam otvorio ova vrata, samo sam jedan deo otvorio. Okej, sada ćemo se vratiti u auto. I trebalo bi to da bude to, valjda. Čekaj. Da, to je to kao što možete da vidite. Čekaj, izađi iz auta. Hoću da proverim nešto. Hoću nešto ovdje da proverim, ljudi. Jel imamo nešto ovdje? Stani. Pickup. Čekaj. Jel mogu ja da otvorim ovo? Jel mogu da otvorim ovo? Čekaj. Da, mogu. I šta imamo unutra? Čekaj. Kako da uzmem ovo da pročitam, ljudi? Okej. Nego inače, ljudi, trebalo bismo da istražimo da li imamo i ovdje nešto, pa tek onda da krenemo, kao. Čekaj, šta se to čulo? Kad počnem da trčim, onda se čuje neki efekat kao da duva vetar, tako nešto. Čekaj, mogu ja da upucam ovo? Čekaj. Kako ja da upucam ovo? Čekaj. Čekaj, mogu sad? Kako se koristi ova puška, ljudi? Ovo neće, ljudi. Pritiskam i ovaj... A, okej, moramo ovako. I šta sad? Evo, upucao sam, ali nije se ništa desilo. Čekaj, šta imamo mi sve još ovde? Jer možemo da uđemo ovde. Ovo nam je kao tavan neki. Ovo nisam ni znao da imamo tu, ljudi. Čekaj. Šta imamo tu da nađemo? Šta je ovo? Okej, to nam valjda neće trebati. Okej, ljudi. Imamo tu ovu hranu. To ćemo pojesti, ljudi. Čekaj. Ne možemo pojesti, okej. Mislim da sam stavio to sad u ovaj, kako se zove, inventar. Ne, nisam. Ne znam kako to da uradim, ljudi. Izgleda možemo samo određene stvari staviti u inventar. I auto! Gdje je nama nesto auto? Ode nam auto skroz tamo. Evo, ljudi, ja nisam podigao ručnu na auto i pobjegao nam je auto, bukvalno. Je realno da se to desilo? Čekaj. Čujem nekog ovdje. Čuo sam nekog, ljudi. 100% sam čuo nekog. Jao, ljudi, izgleda da će noć pasti. A naš auto beži sve dalje i dalje. Nema nikakve fore da uspem da stignem ovaj auto. Okej, ljudi, bukvalno nam je auto otišao kao što ste videli. Tako je to kad se ne setite bukvalno da podignete ručnu. Čekaj, brzo idemo do auta. Valjda ćemo uspjeti da stignemo pre nego što padne noć. Jer inače ovdje kad padne noć, to vam je isto kao da Minecraft igramo, ljudi.
stani, ulazi u auto, zatvori vrata i sad ćemo da zaspimo. To je to, ljudi. To je to koje što možete da vidite. Čekaj. Jel to meni ostao uključen Discord ili šta, nemam pojma, ljudi. Čekaj, nije ni bitno, nego čekaj ja da smanjim ovaj... Jel mogu ja da smanjim ovdje zvuk ili nešto, ovo je za grafiku, ljudi, da mogu zvuk ovdje da menjam. E, sound. Čekaj. Smanjit ćemo ovo, ljudi, da se ne čuje glasno. Pošto inače motor od auta se glasno čuje. Čekaj, sad kao dolazi jutro, valjda. Trebalo bi to da bude to. I sada bismo trebali da krenemo, ljudi. Čekaj, gdje je autoput ovdje, ljudi? Ja ne vidim ništa ovdje, ljudi, zato što još nije ovaj dan skroz došao. Čekaj, evo ga autoput. I mi bismo sada trebali ovim putem da idemo. Čekaj, na koju stranu mi idemo? Jel trebamo da idemo na ovu ili onu stranu? Ja mislim da bi bilo pametnije da idemo na ovu stranu, pošto sam čuo, ljudi, da u ovoj igri bandere uvek trebaju biti sa desne strane od vas. Ne znam zašto, ali tako sam čuo, ljudi. I čekaj, šta je ovo sad? Zec. Dobro, okej, imamo tu neke zečeve, potpuno nebitno. Nego šta ćemo mi ovdje, ljudi? Moramo da... Da vozimo, ljudi, zove se ova igra The Long Drive, tako da idemo na dugu vožnju, ljudi. I čekaj, možemo mi ovdje nešto, čekaj, mogu da sklonim ovaj, ne, ja bacio to sad, okej, nije ni bitno, ljudi. Nego, kontrole za skretanje su isto jako čudne. Što mi se baš i ne sviđa, ali dobro, uglavnom vidjet ćemo koliko možemo da pređemo metara, ljudi, ili kilometara. Jel nam piše to ovdje negdje? Mislim da nam ne piše, ljudi. Piše nam koliko brzo idemo. Okej, ljudi, prošlo je neko vreme i za sada još nismo pronašli ništa, nego daj da pokupim ja ovo nazad i da vratim to ovdje ako je to moguće, ljudi. Okej, nije to u stvari ni bitno toliko. Uglavnom, ljudi, moramo verovatno na ovo kamenje na putu da pazimo. Ako bismo udarili to, sigurno ne bi to bilo dobro, ljudi. E, čekaj, imamo nešto ovdje, ljudi, napokon smo naišli na nešto. Čekaj, kako da ugasimo auto? Čekaj, imamo radio, ljudi. Ali ne čuje se ništa na radiju. Čekaj, gdje je ovdje ovo... Ne, prvo ručnu, nemoj opet da zaboraviš na ovu ručnu, stani. Čekaj, kako ručnu da... A, okej, na E. Al kako da ugasim ovaj... Kako da ugasim motor, ljudi? Mora da ima neka fora za to, ne trebaju mi svetla sad. Nego daj kako da ugasim ovaj... Dobro, ajde, nema veze, samo ćemo brzo izaći odavde. Okej, ovo ima nekog, nema nikog, okej. I šta je ovo, ljudi? Šta je ovo? Čekaj. Okej, trebalo bi to kobasice valjda da bude, stani. Je mogu ja da pokupim to, ljudi? Je mogu da pojedem? Mogu, ali sam sad žedan. Zato što je ovo bilo dosta masno, ljudi. I nemamo ladno ništa tu više. Čekaj, šta je ovo? Šta je ovo? Našli smo nešto, ljudi. Al' potpuno nebitno. Ajde, ulazimo nazad u auto. I čekaj, šta je ono tamo? Zec. Okej, našli smo zeca, ljudi. Čekaj, zec. Da vidimo kakva će biti reakcija zeca kada nas vidi. Stani. Alo, zec. Zec. Okej, ni ne primećuje nas, neću sad da jurim zeca po celoj mapi, ljudi. Uglavnom... Čekaj, ode zec tamo. Ni ne vidimo ga više, imamo tamo još jednog zeca izgleda. Ne, nije to zec, to je ovaj žbun ili šta već. Uglavnom, imamo mi vodu valjda ovdje, ja mislim. Čekaj.
Je li ovo voda? Čekaj. Ne da pucaš, nego da piješ ovo. Čekaj, nije ovo voda. Šta je onda voda ovdje, ljudi? Je li ovo? Čekaj, zašto ne mogu da pijem ovo? Je li ovo voda ili nije, ljudi? Čekaj, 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 kako da rotiram ovo? Je, jeste, jeste voda. A, moram da otvorim prvo da bih mogao da pijem to. Ja pritiskam levi klik i neće ovo. Ajde, nije ni bitno, ljudi, nismo... Ne! Prosuće se voda, ljudi. Prosuće se voda. Ja mislim da se sva voda prosula. Nisam zatvorio čep. Jako glupo od mene, uglavnom. Okej, ući ćemo ovdje. Zatvorit ćemo vrata i vidjet ćemo dalje šta imamo. Okej, i ovo sam skinuo odavde, ljudi. Okej, možemo bukvalno sve ovdje da skinemo i da vratimo na auto. Ne! Ne, ljudi! Brzo sam vozao i slučajno sam udario u ovu banderu, ljudi, bukvalno. Ne, ne, nećeš da izlaziš iz auta pre nego što podigneš ručnu. Okej, nećemo opet da pravimo tu grešku, ljudi. Uglavnom, nešto smo izgubili. Izgubili smo retrovizor. Okej, svaka čast za mene, ljudi. Izgubio sam retrovizor, sad ćemo mi to da namestimo, čekaj. I možemo da namestimo to uopšte. Vidite kako sam stavio retrovizor i gepek mi je ispao, je realno da mi je ispao gepek. Stani, šta nam je ovo, ljudi? Nije ovo valjda ništa bitno. Okej, stavit ćemo to tu i... Čekaj, pokupi gepek i vraćaj ga ovdje. Kako da ga vratim sada? Čekaj, čekaj, mora da se vrati ovo nekako, ljudi. Možda moramo da rotiramo, čekaj. Inače, da bi ja mogu ovo ovako da rotiram, mora da držim ovaj i srednji klik i ovaj i desni klik, znači kontrola u ovoj igri. Čekaj. Eto je to, stavili smo gepek, vidite kako smo ga ostavili, odlučno, zar ne? Uglavnom, idemo još malo da vidimo što imamo dalje, ljudi. Čekaj, čekaj, mislim da mi je pukla guma ili tako nešto. Pošto sam bio opet udario nešto, ljudi, ne pitajte ništa. Mislim da smo skroz izgubili onaj gepek, izgubili smo i gumu i šta smo sve izgubili, ljudi. Pazite ovo, uglavnom, kao što ste vidjeli, ova epizoda nije toliko dobro prošla. Uglavnom, teo sam da isprobam ovu igru, kao što vidite, dosta je čudna igra, vozite se s vašim autom, istražujete sve, pa nadam se da vam se svidio ovaj video, ako jeste, ostavite like, subscribe, zvonce, šerujte video, uđite na Discord server, i to je to, čekaj, čekaj, pozdrav, mislio sam da će ovo da eksplodira, ali nije, dobro.